Porodica u koju sam ja došla je trgovačka porodica i govorili su da je Bog ljubav. Bila sam presrećna da mogu da primim Isusa Hrista. Sa 17,5 godina sam došla u potpuno novu porodicu. Udala sam se i bila sam stvarno dobro prihvaćena u novoj porodici. Porodica u koju sam ja došla je trgovačka porodica. Naš porodični život je bio stvarno lep. Uvek je svekrva imala i svekr želju za ugode Bogu, to sam znala. Jednostavno vreme za Boga bilo bi te dve slave tradicionalno kao i sve druge romske porodice, Đurđevdan i Vasilica. Cela ta naša generacija bili poslušni stvarno roditeljima. Stvarno je bilo to jedno poštovanje i onako kako kažu roditelji, tako je bilo. Porodica kada sam došla bila je velika porodica. Igor ima dve sestre, jedna je mlađa, jedna starija. Imala sam dobar odnos sa njima. Baba je tada još bila živa, Igorova baba je. 2000. je rođena Aleksandra, 94. Nikola. Nikolu sam rodila sa nepunih 19 godina. Igorovi roditelji su bili u Beogradu, gde su radili na Kvantaškoj pijaci. Igor bi im pomagao, ali često i bio u kući, zato što sam ja bila sama sa dvoje dece kući. U početku nisu čak imali ni stan, već su živeli na pijaci. Dolazili bi nekoliko puta godišnje na nekoliko dana. Ja sam brinula o kući, o deci, deca da se školuju. 2001. godine, početkom te godine, ja sam čula da neki ljudi dolaze u selu koji pričaju o Bogu. I govorili su da je Bog ljubav. Tada sam bila sama sa decom. I onda se desilo da je moja starija zaova Igorova sestra Alisa bila kod mene sa decom u goste i ona je već pohađala crkvu u Lesku. I ona bila je dole u mahali, čula je i pozvala ih je kod nas kući jer su si oni isto skupljali na ulici, nisu imali gde. Ja sam bila malo zbunjena, ali sam opet prihvatila da dođu. Alisa je čak rekla da je to njena odgovornost, da ja neću imati nikakvih problema zbog toga, jer je to bilo nešto novo. I onda su došli, ovde je bila puna soba ljudi, svi su došli iz mahale. Ja potičem iz pravoslavne porodice, moji roditelji su iz pravoslavne porodice. Ja sam znala da postoji Bog i znala sam da postoji njegova majka, Marija, ali ja nisam znala za Isusa. Tad sam prvi put čula o Isusu Hristu i mnogo mi se sviđalo. Ja sam plakala dok sam slušala kako oni pričaju i govorili su da je Bog ljubav. Jednostavno možemo doći k njemu kad smo opterećeni, kad smo u brigama. Tad u to vreme ja sam imala brigu. Moja devojčica Aleksandra imala je tada samo 2 godine. Njene nogice nisu bile dobre. Nosila je na nogicama nešto kao pomagala koja će joj pomoći da joj se nogice isprave. Na kraju službe su pitali da li neko ima želju da se pomolimo i ja sam rekla ja imam želju. Ja želim da se molite za moju devojčicu i objasnila sam šta se dešava. Tada, hvala Bogu da je meni Bog otvorio srce, da sam ja mogla pred svima reći ja imam problem, molite se za Aleksandru. Aleksandra nije nosila ta pomagala puno na nogama. Kad god bih joj stavila te kaiševe i vukla, ona bi plakala i ja bi to skinula. Išla sam posle toga na kontroli i doktor je rekao u Leskovcu, majko, ovo dete ne treba više nositi ova pomagala, njene nogice su u redu. Ja nisam mogla da verujem, sam rekla, pa nije moguće, ona nije nosila to uopšte. On je mene bukvalno isterao iz ordinacije, rekao, dete je dobro, nema potrebe više, čak ne moraš dolaziti više ni na kontrolu. I onda, kada sam sela u toj čekaonici, ja verujem da me Duh Sveti posetio na tu molitvu. Kad sam izašla iz ordinacije i sela na stolicu, zagrlila sam Aleksandru i
setila se na tu molitvu koja je bila za Aleksandru i ja verujem da su moje srce tada nešto prelomilo. Tada sam predala moj život Bogu i odlučila za sebe da nikada neću ostaviti. Posle toga sam se stvarno ohrabrila da se interesujem kada dolaze braće i sestre. Sakupljali smo se na ulici, po dvorištima, ovde u mahali. Ja sam stvarno bila srećna kad god bi došli. Dolazili bi jednom nedeljno. Posle nekog vremena u molitvi ja sam predala svoj život Isusu Hristu i mnogo sam srećna zbog toga. Posle posete doktora, htjela sam to sa svima da podelim. Ja sam se interesovala kad će oni doći i dala svedočanstvo šta je Bog uči. Razumela sam da ja imam sada života Boga. Bog koji čini čudesa, Bog koji uvek tu s kim mogu uvek da razgovaram. Ti znaš, bez tebe sam nitko, bez tebe sam ništa. Prihvatili su me, niko mi ništa nije rekao što od početka nisam bila sa njima u grupi, već su bili srećni da mogu dati slavu Bogu za Aleksandru. Aleksandra je uvek sa 2 godine, znači uvek je bila sam. Bila sam presrećna da mogu da primim Isusa Hrista u svoje srce. Najpre nisam ni znala da to trebam da radim, ali onda su nam objasnili da bi tako trebalo da bude, da sada kada smo doživjeli Boga, kada smo doživjeli njegovu silu, njegovu milost, dobrotu, da bi pitanje bilo da li želimo da predamo svoj život Bogu. Ja sam jedva čekala. I sećam se da sam ovako sedela na stolici, da su svi bili okruženi oko mene, bilo nas je dosta, da su stavili svoje ruke i da su molili za mene. To je bio jedan poseban osjećaj. Bila sam ja žedna reči Gospodnje. Ja sam čitala, ja sam svo moje slobodno vreme kad bi deca zaspala, ja sam čitala Božju reč. Zvala bi Igora i pričala bi mu o Bogu. Pričala bi mu koliko je Bog dobar. Za celu porodicu isto je to bilo nešto novo. Iako sam ja svedočila o tome da je Bog učinio čudo, da su Aleksandrine nogice dobre, nekako ja mislim da to nisu oni mogli da razumu i da doživu kao ja. Ko su ti ljudi koji dolaze, da li šta sad oni to novo pričaju, šta ja to sada novo slušam. Stvarno nisu znali ništa o Isusu Hristu. Nisu bili ljuti, ali su bili rezervisani po tom pitanju. Najpre taj novi život u Isusu Hristu je otvorio moje srce da imam stvarno zajedništvo sa drugim ljudima. Naša tema je bila o Bogu. Ljudi koji su se obratili. Nekako mogla sam da ih doživim kao porodicu. Moj život se promenio. Nekako imala sam više ljubavi za ljude. Ranije bi samo brinula o svojoj deci, svojoj porodici, o kući. Tu se kasnije promenilo. Počela sam stvarno da ljudima pričam o Bogu, da svedočim i to malo šta sam znala, a to je bilo to iscelenje koje je moja ćerka doživela. Postala sam neko ko je bio više siguran u sebe. Ranije nisam imala toliko sigurnost u sebe, čak sam imala i neke strahove. Postala sam više komunikativnija, činilo mi se da imam više mira, više strpljenja sa decom, više ljubavi prema drugim ljudima. Ranije sam osjećala kao da su to neki zidovi koje imam oko sebe i da ne želim s nekim ništa da podelimo o mojim po nekim brigama, ali tada kao da su se ti zidovi srušili. Koji su bili tamo zajedno, ali mi je mnogo drago i ova naša mala čerka. Suprugu sam stalno pričala o Isusu Hristu i o tome da htjela sam da zna da ja idem i da slušam reč Božju i da sam jako srećna kada odem, da je to moja nova snaga. Čini mi se da je trebalo nešto lično onda doživi da bi mogao da prihvati Isusa Hrista.
nije mi branio, ali nije se ni slagao sa time. Često bi ga zvala i govorila mu satima o Bogu i doživjela sam da me više puta i on zvao i rekao moli za mene. Ali to nije bilo da je on u potpunosti predao svoj život Bogu. On je ostao onako u tradicionalnim stvarima. Ja sam za svog supruga molila jako dugo i rekla sam i drugim ljudima, moje braći, mojim sestrama, da mole i verovala sam da će i Igor da se obrati onda u pravo vreme kada ga Bog pozove. Moje je bilo da pokažem ljubav, da pokažem strpljenje i da mole. Iz Biblije, iz Starog Zaveta, koje je 2 puta ponovio.